Danas ćemo nešto da kažemo o tome kako psihoanaliza shvata pojam nedostatka. Šta je to nedostatak? U jednoj specifičnoj vrsti psihoanalize, u lakanovskoj psihoanalizi, pojam nedostatka je ključan i on u stvari podrazumeva onu situaciju u kojoj moja želja za nečim nailazi na nedostatak, jer tako logički, jer ako nešto imam, to ne mogu želeti, želim ono što mi nedostaje. Ali to ne znači da objektivno nešto nedostaje. To samo znači da nešto nedostaje što ja želim. A možda sam ja u nekom svetu u kome to nešto što ja želim ne postoji. A možda sam ja u nekom svetu u kome je neprimereno da želim nešto što ja želim i prosto ne postoje način i procedure da ja do tako nečega dođem. Recimo, dobar primer nedostatka je nedostatak takozvane idealne ljubavi. Tako mnogi ljudi sanjaju o idealnoj ljubavi, neki čak imaju i mentalnu sliku idealnog ljubavnika, u svetu u kome da bi se ostvarila neka ljubav koja je bar približno tako kvalitetna kao što bi bila idealna ljubav, mora da se ispuni niz prethodnih uslova. Dakle, ako ja težim i želim da ostvarim idealnu ljubav, ali i susrećem se sa nedostatkom, tako, i to me čini depresivnim, nesrećnim, to mi prouzrokuje različite vrste patnje, jedan od psihoanalitičkih načina da se tome pristupi je da se posmatra šta sve podrazumeva moja želja. Prvo, zašto ja uopšte želim idealnu ljubav, šta je to za mene idealna ljubav, zašto ja nju želim i šta to sve podrazumeva kada bih ja to mogao da ostvarim. Dakle, koje prethodne korake to podrazumeva. Naprimer, vrlo često se srećemo sa situacijom da želimo idealnu ljubav, a da nismo ostvarili prethodne korake za koje sami pretpostavljamo u svojoj viziji idealne ljubavi da su neophodni. Dakle, mi sebe u našoj mentalnoj slici idealne ljubavi vidimo kao drugačije nego što mi znamo da jesmo. Tako, ako smo, imamo preveliku težinu, ako smo fizički nedovoljno aktivni ili nedovoljno u formi, ako smo nedovoljno zdravi, tako, samo da navedem nekoliko primjera, mi obično u idealnoj ljubavi sebe vidimo kao poboljšane sebe, kao drugačije sebe. Tako da je u stvari prirodni prvi korak ka daljoj težnji ka toj idealnoj ljubavi, taj da radimo na samorazvoju, da napravimo te mikropromene koje u svetlu te naše projekcije mogu dovesti do postizanja određenog cilja. Tako da je psihoanalitički pristup analitički u tom smislu, ne da on sada podrazumeva da je nešto nemoguće ili da je nedostatak nešto što je prosto sudbinski tako, nego je on analitički u smislu da on analizira našu želju, jer nedostatak postoji samo kao odgovor na želju. Ako nešto ne želimo, onda ne osjećamo nedostatak toga, je li tako? Dakle, da on analizira našu želju i da prosto pomogne da se ta želja raščlani na određene korake koji će pomoći da se do pristupanja toj želji, ako ne do njenog potpunog postizanja u kratkom periodu, ono bar do približavanja toj želji u neko kratko vreme dođe. I upravo su praznici ono vreme kada, kao što sam rekao, mi u stvari nadopunjujemo taj svoj deficit energije koji imamo tokom čitave radne godine. Upravo su praznici vreme kada je u stvari kada su okolnosti idealne da se pristupi ovoj vrsti analitičkog rada i analitičkog savjeta.